Zdravo svima, veliki pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što ste vidjeli u naslovu, tema je kako se spakovati, odnosno šta spakovati u torbu za porodilište. Ja sam se porodila u pančevačkom porodilištu i govorit ću vam šta je ono što je meni trebalo, što sam to ponela za džabe i tako dalje i tako dalje. Daću vam neke naravno savete šta biste možda mogli još da ponesete i eto, to je otprilike nešto o čemu ćemo pričati danas. Ono što hoću da vam kažem jeste da Laza trenutno nije tu, tako da ga nećete čuti u ovom videu, zbog toga što je bio jako nervozan danas i baba ga je izvela, već je onako zalazak sunca, već je mračno, pa sam odlučila da iskoristim ovu priliku da snimim ovaj video. Inače, ukoliko neko ima iskustva, Laza je od onih zahtevnih beba, kao random tema, ali stvarno meni treba sada pomoć, od onih zahtevnih beba koji neće ni u kengura, ni u kolica, a već je jako težak, tako da pišite mi šta radim s njim, jer zahteva da se stalno nosi u rukama, tako da, eto, pišite mi kako uopšte da ga naviknem ili na kengura ili na kolica. Ajde da se vratimo na temu. Današnja tema, kao što rekoh, kako se spakovati i šta spakovati u torbu za porodilište. Ono što sam ja uzela, ja sam spakovala sve svoje stvari u jedan veliki kofer i imala sam svoju torbu. Torbu koja mi generalno, kao mali rančić, u kojoj mi generalno stoje dokumenta, ne znam, alkohol za ruke i tako neke sitne stvari, maramice i to. I pošto sam vam rekla da ja nisam uopšte znala da ću ja ostati u porodilištu, ja prosto sam ponela rančić, kofer sam spakovala, bio je u autu i to je to. U koferu, to je neki jako srednje veličine kofer, ajde kažemo za neki 10 kg možda. Međutim, ja sam taj kofer uzela zbog toga što mi je lakše da je sve na jednom mestu. Videla sam da su mnogi devojke dolazile, ne znam, u manjem koferčiću, pa onda još imaju 5 kesa i tako dalje, što im neko donosi i slično, ali ja sam prosto odlučila da mi sve bude u jednom koferu. Prva stvar jeste da uglavnom porodilišta na svojim sajtovima objavljuju šta je sve potrebno da spakujete za to porodilište. Također, druga stvar jeste da ukoliko idete na pripreme za porođaj u savjetovalištima i tako dalje, tu će vas također pripremiti verovatno u okviru kao šta vam treba za vaše porodilište. Ja ću reći šta je meni sve trebalo, pa idemo polako. Prvo što je trebalo, jeste zbog pripreme mi je trebala klizma za klistiranje. To se prosto traži u pančevačkom porodilištu i to je nešto što mi je trebalo. Sljedeća stvar koja mi je trebalo jeste nakon porođaja. Naravno, pored sve dokumentacije, znači od dokumentacije vam treba da potvrde da nemate žuticu, da nemate neke patogene bakterije, znači to je bris. Treba vam, kako se zove, korpokultura ili tako da koprokultura, možda nisam dobro izgovorila, ali znate na što mislim. Onda, znači, svi potrebni nalazi. I to također stoji uglavnom na sajtu. Znači, također potrebno vam je da izverite koja ste krvna grupa na vaše aktualno prezime. Pošto se dešava da žene, ne znam, ostanu trudne, ne znam, izvedile su krvnu grupu nekad pre, na staro djevojačko prezime, onda se umeđu vremenu udaju, dakle jednostavno odete u laboratoriju, ukoliko ste znači u toku trudnoće promenili prezime, samo u toj istoj laboratoriji tražite da vam izdaju znači istu tu potvrdu o krvnoj grupi, samo na vaše aktualno prezime. Onda, znači to je što se tiče dokumentacije, pored vaših poslednjeg nalaza sa ultrazvuka i pregleda i tako dalje i tako dalje. Znači, svašta nešto. Što se tiče, dakle, klistir, a i same torbe, nevezano za dokumentaciju, klistir i potrebni su vam odmah mrežasti ulošci. Dakle, čim se porodite, odmah ćete staviti mrežaste uloške i kupite odmah. Ja sam kupila jedan manji paket od 10, zato što to nosim u porođajnu salu, i kupila sam veliki paket od 20 komada i mislim da se zovu, nije violeta, nego nešto na V je isto, zeleno pakovanje, ti su najbolje, pravo da vam kažem, i ja sam ih nalazila u Aksi. Onda je kao s teme na temu, ali zapisujte, znači da ne biste nešto preskočili, zapisujte. Dakle, to je prvo što vam treba.
Sljedeća stvar što vam treba jeste kad se porodite, bar u pančačkom porodilištu, posto su bebe stalno sa vama, odmah će vam tražiti i pelene i vlažne maramice, dakle kojima će presvačiti i koje će koristiti za bebu. Dakle, to je nešto što stavite na vrh, na sami vrh. Također morate ponesete vašu spavačicu i ponesete papuče. Ja sam ponela 2 papuča, zašto? Jedne su mi gumene, one kroksice, koristile za kupatilo i sve, pošto se one iskvase, imala sam druge, znači kada dođem do sobe, do svog kreveta, imala sam druge papuče koje sam nosila tako tu okolo, dakle da mi nisu mokre noge i sve. Eto, zbog toga sam imala 2 papuča, i znači papuče će vam trebati i spavačica koja se jednostavno otkopčava da vam bude lakše za tojenje. Dobro, znači spavačica, sve to što spavačicu ćete isto odmah obući, treba vam par peškira zbog tuširanja i treba vam naravno kozmetika. Ja vam preporučujem da ponesete isključivo samo baby sapun. Zašto? Zbog toga što ukoliko budete sečeni dole ili ukoliko samo popucate kao što sam ja, bit će vam najbolje da održavate dole higijenu. Svaki put kada idete u WC, tako sam ja bar radila, i da piškim i da kakim i što god, prala sam se baby sapunom. Dakle, to je moja topla preporuka i to vam je najbolje. Znači, najmanje hemija, najnežnije za kožu i jeste da će vam rana sporije zarasti. Ja se nisam prskala ni sa čim, ali znam da imaju neki sprejevi za brže zarastanje rane i tako dalje, da se ne inficira i to. Ja stvarno nisam koristila ništa, ali kažem, ništa se nije inficiralo, sve je bilo, hvala Bogu, u redu. Koristila sam samo isključivo baby sapun i za tuširanje i za, znači, dole sve da održavam higijenu. Naravno, treba će vam i mrežaste gaće. U pančačkom porodilištu nisu ljubitelji mrežastih gaća, zato što mnogo lakše mogu da vas pregledaju, samo skinete uložak i to je to. Tako da ja ih nisam iskreno ni nosila, to jest ponela sam samo jedan paket zbog izlaska kasnije iz porodilišta. Ono što sam također još ponela, što savjetujem svima, jeste plazma i rosa voda. Zašto to? Zato što ja sam se porodila, na primjer, uveče, večera je već prošla, ja sam bila gladna, znači umirala sam od gladi, kada me je prošla ona mučnina i sve, imala sam takvu potrebu da jedem mnogo, da pijem mnogo, bila sam žedna, katastrofa, tako da, pošto je prošla večera, nisam imala ništa osim toga, tako da me to spasilo u svakom slučaju. Ono što bih vam također preporučila da ponesete jeste one kao podloge što idu ispod na krevet. Zašto? Zato što, na primjer, meni se desilo druge noći da sam iskrvarila na krevet i tipa tek sutradan ujutru, nije druge noći, drugog dana toko podneva da sam iskrvarila na krevet, tek ujutru, znači sutradan ujutru su dolazile da zamene posteljinu, a ja sam srećom imala tu podlogu jednokratnu koju stavite bukvalno na krevet i znači posle korišćenja kad se i ona zamaže od vas, vi je bacite i to je to. Ja sam ponela 2 takve podloge, iskoristila sam jednu. U slučaju da stvarno da ponesete 2, to je super fora, zato što ne treba vam 3, jer zašto 2? Jednu iskoristite i ako vam zatreba imate još jednu i može vam neko posle doneti i kupiti. Ukoliko ponesete 3, možete ćete iskoristiti samo jednu, bez veze će vam zauzimati prostor. Naravno, trebaju vam, meni tetrapelene nisu trebale, znači niko mi nije tražio tetrapelene, tako da znam da u nekim porodilištima traže, ovdje u Pančevu nisu tražili, tako da to je što se tiče toga. Ono što sam ja ponela jeste odmah moja odeća za izlazak i bebina odeća za izlazak. Zašto? Zato što ja sam izlazila, na primjer, u ponedeljak i pošto nedeljom ne izlazi iz porodilišta, oni koji su trebali da izađu i taj dan i u ponedeljak, bukvalno je bilo zilion ljudi na jednom za izlazak i jednostavno sam, kako da kažem, bila je prevelika gužva i umjesto da čekam da muž donese i da mi neko donese u sobu, pošto su posete zabranjene, ja sam prosto sve spakovala i čim sam dobila otpusnu listu, zvala sam samo muža, zvala sestru da obuče bebu i to je to. Tako da, jedino u pančevačkom porodilištu vam ne daju da se obujete unutar samog porodilišta, što je meni bilo onako kao ok, ne znam zašto, ali dakle,
bukvalno sam izašla u papučama i samo sam izvađala patike posle, zapravo ja nisam izvađala patike, lažem, to je bilo posle kada sam izlazila, kad sam bila posle u bolnici, imate oba moje videa, pa sam sad pomešala, dakle ja sam do kola išla u papučama u kojoj sam bila u sobi, tako da roze sa mašnicom, ne pitajte me mnogo. Tako da, eto, to je otprilike to što vam je trebalo. Ja sam mislila da će mi biti potrebne ni kao toferčići za grudi i sve, to mi ništa nije bilo potrebno, mislim, ne znam kako se zovu, kao da vam ne bi iscurilo mleko po odeći. Ponela sam samo jedan grudnjak za izlazak kasnije iz porodilišta, jel te, ali kažem, to možete da spakujete u tu torbu pa da vam muž donese, to je prosto vaša stvar, ja to nisam želela. Što se tiče kose, ja kosu nisam prala uopšte u porodilištu, prosto nekad je bilo tople vode, nekad nije bilo tople vode i stvarno to je bilo onako iritantno. Zapravo uvijek ima tople vode, samo što nekada morate čekati 10 minuta, ali dobro. Napravit ću video o iskustvima iz porodilišta u Pančevu. A šta sam još htjela da kažem? Da, silikonske bradavice, ponesite ih za svaki slučaj. Ukoliko mislite da imate uvučene ili ravne bradavice, znači ponesite ih za svaki slučaj. Pumpica za izmlazanje vam neće biti potrebna, zato što ćete imati toliko malo mleka da sve možete ručno da uradite. Za to mi je, na primjer, služila tetrapelena, ali u porodilištu su imali već tetrapelene, tako da sam koristila njihove i samo prosto ih bacim posle na pranje i to je to. Trebale su mi, kao što rekao, vlažne maramice, sam imala posebno za bebu, posebno za sebe i u suštini to je to. Tako da meni je to sve stalo u taj jedan kofer. Jedna babica se čudila zašto imam toliko veliki kofer, ali prosto bilo mi je lakše nego da imam 5 različitih kesa i prosto vaša je stvar u čemu ćete donesete. Znam da negde traže u crnim džakovima da nosite stvari, mislim da je to u Narodnom frontu ili negde, nisam sigurna, ali to mi je baš bilo onako užasno, s obzirom da ideš na porođaj i da nosiš crni džak, to mi je malo bilo onako, nisam sujeverna, ali mi je bilo creepy, tako da, eto ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se iskreno sam vam pomogla i vidimo se u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye!